Da li imate problem sa dometom Wi-Fi signala? Sada ćemo vam pokazati kako da jednostavno proširite vašu Wi-Fi mrežu. U zavisnosti od toga da li imate mogućnost postavljanja kabla između rutera, što je svakako preporuka, ili ne, ovo možemo uraditi na dva načina. Mi ćemo svakako pokazati oba. Ideja je zapravo da se Wi-Fi ruteri postave u delovima objekta gde nemate Wi-Fi signal ili je slab, što ćemo mi uraditi sa 3 Asus Wi-Fi rutera. U prethodnom video snimku objasnili smo vam podešavanje Wi-Fi mreže. Sada ćemo na tom istom ruteru fiksirati Wi-Fi kanale. Prvo što trebate da uradite je da povežete vaš računar sa ruterom, a ruter sa internet modemom kao na šemi. Svakako, ovo isto možete uraditi i pomoću mobilnog telefona ili tableta. Sada ćemo se ulogovati na ruter pomoću pretraživača, u koji ćemo uneti router.asus.com ili IP adresu vašeg rutera, a najčešće IP adrese su vam ispisane na ekranu. Ovde unosimo podatke za logovanje, pa kliknemo na Signed In. Potom idemo na podešavanje za Wi-Fi. Ovde možemo posebno podesiti našu 2.4 i 5G mrežu. Prvo ćemo podesiti 2.4 mrežu. Fiksiranje kanala ćemo uraditi tako što ćemo kod opcije Control Channel umesto opcije Auto izabrati neki od kanala i kliknuti Apply. Obavezno zapišite koje ste kanale izabrali za 2.4 i ukoliko imate za 5G mrežu. Postupak ćemo ponoviti i za 5G mrežu, samo što ćemo ovde izabrati drugačiji broj kanala. Pa idemo na Apply. Pošto smo uspešno fiksirali kanale, sada možemo da se izlogujemo sa rutera. Potom ćemo računar povezati sa drugim ruterom kao na šemi. Pa idemo na router.asus.com ili unosimo IP adresu rutera. Ovde je, kao i kod prethodnog rutera, potrebno kreirati podatke za logovanje na sam ruter i potom idemo na Next. Sada je potrebno izabrati Access Point Mode, pa kliknuti Save, pa Next i Apply. Potom je potrebno da, kao i kod prethodnog rutera, fiksiramo kanale, s tim da kanali ne smeju biti isti. Idemo na podešavanje za Wi-Fi, kod opcije Control Channel, umesto opcije Auto izabrat ćemo neki od kanala i kliknuti Apply. Jako je bitno odabrati drugačiji broj kanala od kanala na prvom ruteru. Postupak ćemo ponoviti i za 5G mrežu. Sada ćemo postupak ponoviti i za treći ruter. Kao što smo već i napomenuli, i kod trećeg rutera vodimo računa da pri fiksiranju kanala ne budu isti kanali kao i kod prethodna dva rutera. Idemo na podešavanje za Wi-Fi. Kod Control Channel, umesto opcije Auto, ćemo izabrati broj kanala i kliknuti Apply. A postupak ćemo ponoviti i za 5G mrežu. Sada možete rutere povezati kao na slici i rasporediti ih po vašoj kući ili poslovnom objektu. Na svim ruterima ćete imati isti Wi-Fi signal. Ovo znači da, na primjer, ukoliko se budete kretali po vašoj kući, vaš telefon će se automatski prebacivati sa rutera na ruter, koji bude imao kvalitetni signal, što vi nećete ni primetiti. U slučaju da nemate mogućnost postavljanja kabla između rutera, rutere možete umrežiti i putem Wi-Fi signala. Da biste to uradili, potrebno je da drugi i treći ruter prebacite u Repeater mode. Potrebno je da kreirate podatke za logovanje na sam ruter, pa idete na Next. Sada izaberite Repeater mode, pa kliknite Next.
U ovom koraku ćete se povezati na Wi-Fi od prvog rutera. Unosimo podatke i idemo na Connect. Onda idemo na Next i Apply. Ovaj postupak je potrebno ponoviti i za treći ruter. Kao i u prethodnim koracima, i sada je potrebno fiksirati kanale. Taj detalj je jako bitan kako bi se vaš Wi-Fi uređaj automatski prebacivao sa rutera na ruter, tako da možete bezbrižno koristiti Wi-Fi. Ukoliko imate pitanja ili vam je potrebna neka dodatna informacija, pišite nam slobodno. Ako volite da klikćete, kliknite like i zapratite nas. Veliki pozdrav do sledećeg druženja!